Mirko Peršić, ugledni poljoprivrednik iz Golubinaca, trenutnim izgledom useva je zadovoljan. Kaže da su ovogodišnju proizvodnju pratile podnošljive temperature i na vreme potrebne padavine. Godina je pogodovala da ima dosta sunčanih dana, a ima i vlage kada je to bilo potrebno, tako da očekujem mnogo veći prinos nego prošle godine i mnogo veću zaradu. Zbog smene vrelih i kišovitih dana, kao nikad pre, nismo imali ovakvu pojavu štetnih insekata i bolesti na usevima, kaže Marka Hric i dodaje da su dobra nega i zaštita dale rezultate. Izuzetno su dobri vremenski uslovi za razvoj bolesti, ali su izuzetno dobri uslovi za razvoj samog korena i lista. Tako da jako je bitno samo znači paziti da nam ta bolest ne odnese lista, samim tim bi nam odnela i šećer iz korena. Što se tiče soje, imamo znači sorti koje su nulte grupe zrenja, koje će dospeti već negde krajem avgusta, početkom septembra. Suncokret, on također završava polako vegetaciju, on će najpre početi da se skida, to bude obično krajem avgusta meseca. S obzirom da su kulture u solidnom stanju, poljoprivrednici očekuju i zaradu od njih. Što se tiče kukuruza i suncokreta, također izgledaju odlično za ovo doba godine. Opet kažem, nadamo se da će cena ostati na ovom nivou u kojem je sada. Za suncokret se nešto sada priča da je 38 dinara neka avansna cena, tako da i to nije loše. Nadamo se da ova godina treba da nam donese profit. Za žetvu krajem ovog meseca prvi dospeva suncokret, nakon njega soja i vađenje šećerne repe u drugoj polovini septembra. Proizvođači s razlogom očekuju ishod oko krajnjih prinosa i dobit od svoga rada.